Tokom aprila nije palo više od 2 litre kiše po metru kvadratnom na teritoriji Inđijske opštine. Ne da je nedovoljno, nego je daleko, daleko ispod proseka za ovo doba godine kada bi i pšenica, ovo pšenično polje gde se nalazimo, ali pogotovo polja kukuruza, soje, suncokreta gde je završena, ali nikada ovako brzo i rano kao ove godine setva, zemljište je više nego potrebna vlaga. Na svu, tako kažem, nesreću poljoprivrednika uz visoke cene, nedostatak para, zadesila ih je ova košava koja još više isušuje zemljište. Pa imamo više vetrovitih dana nego što je bilo padavina. Pogled u nebo za sada nam ostaje jedini spas, zalivnih sistema nema. Iako imamo mogućnosti kada je reč o Dunavu i nekim drugim potencijalima, veštačkim jezerima, ali na teritoriji Inđijske opštine se ni 20 hektara ne zaliva. Tako da u budućnosti, koliko budemo hteli veće prinose, bi morali se više pobrinuti za zalivne sisteme. Inače, pšenica poput ove koja je dobila dovoljno veštačkog đubriva, uspela da stvori neku dubinsku vlagu, dobro izgleda. Ali je sigurno da će nicanje kod proleto zasejanih useva ići dosta sporo i neujednačeno, jer je iscrpljena i ona dubinska vlaga. Meteorolozi najavljuju kišu, kažu stručnjaci, ukoliko bude do 1. maja može još i da pomogne, ukoliko bude kasnije bit će sve teško. Voćari se boje da ne bude nekih nepogoda, da ne bude grada, jer i malo je protivgradnih mreža. Sve u svemu, koliko god je vreme išlo na ruku, nije bilo mrazeva, nije bilo niskih temperatura, toliko sada nedostaje kiše. Ali naša poljoprivreda, nažalost, zavisi od onih, od neba i od onoga šta će odande pasti. Za kraj samo da kažemo da je setva na teritoriji Inđijske opštine obavljena na preko 20.000 hektara, još jednom ponavljamo, u optimalnom roku, što se nije desilo davno, poslednjih možda desetak i više godina, uz dobru mehanizaciju, ali sa dosta malo prihrane, sa dosta malo osnovnog đubriva, semena kombinatima, dok seljaci su bacali veoma malo đubriva. Hteli bi oni da daju zemljištu više, ali nisu imali para.